na kokana. Trendim mereže ko katana. Dalju sve je Dolce Gabbana. Tamna Dominikana. Mami ko Nikolona. Dosta ljude boš probudio. Tu je neki bazen. To je za vas, ženja. Pozdrav svima, dobrodošli u novi video na mojem kanalu. U današnjem videu ne gledate samo mene, znam, to bi isto bilo napeto, ali ne. U današnjem videu idemo do Klinča sela, do mojeg dobrog prijatelja Dorčija. Idemo ga posjetiti, pozdraviti, okupio neku ekipu sa nekim autima. Ne znam točno kako će biti tematika videa, vidjet ćemo kada dođem tamo, ne znam ni on. Tako da moram ga sad nazvati da krećem, bio sam u teretani, odradio sam noge gore, pakleno je vani, pakleno je vruće, 30 stupnjeva je. Znoji se dok pričam. Halo. Halo. Dragane, reci. Ej, jel ovo ovaj kartel za kokain? Da, kartel za kokain, recite. Ja javljam da sad krećem po svoju kilu. Sad slušaj ovo, molim te, je možda pisat Milkin broj jer on i dolazi, a trebate nekaj. Dobro. Pa da idete skupa, ali šta ja znam. Mož. Aj, zapiši, please. Hello? Pa gdje si? What's up? Kaj? Šta mi reci, jel imaš majicu u autu, kako? Imam, ali je full znojna. A, top, znazi, jel ideš doma? Pa mislio sam ne iš doma da što prije dođem u Klinča, ali ako ti je toliko bitno... Znači, Buraz, evo, gledaj ovo. Pa to je to, Buraz, Volt. Pa naći. Evo me reprezentat firmu, Buraz, evo. Pa naći. S Hrcom, si dobar? Da, laganini. Donio sam mu majice. Ja mogu pomoći. Možeš, samo što. Moraš odabrat. Donio sam ti 3 majice, moraš sve pogledati i odabrat. Ja sam uzeo jednu koju... Ova mi je dobra, ova mi je... Uzeo sam jednu koju pretpostavljam da će ti se najviše svidjeti. A jebi ga, odmah sam mi snimio. Ne, moraš druge vidjeti. Ček. Ugo? A mogu ti dati. Sugo boss, koliko? 10 €. 10 eura? Straight from bazar. Druga ova casual, crna, onak finska. Kamatarka. Ovo je ono, otpjeno. A vidio sam je na placu u Utrenama stari. A čak mislim uz fijestu Da će ti pasat. Najbolje stajalo djelo, što ti kažeš? Ja isto kažem. Mislim, najbolji bi bio bez majica. I ova zadnja, ovo sam ja posebno da mislim. Ovaj Buraz, opasno. Lagan si Buraz, lagano moren. Evo Milka si pere auto, da nam bude čist za video. Rekao da idu tam na praonu. Ne, on je rekao da oni idu tam na praonu, kaj ga sad pereš? A kaj si bio kosio? A kosio sam Buraz i oni su vole. To je to, tako ga gledam Buraz. Đubre jedno. Evo Dorči mi rekao da moramo staviti svoj auto tu negdje, na nekom parkingu, selu. Tamo su neke koze. Rekao da idemo bez mog auta, ja nisam znao da idemo bez mog auta. Tu je neki bazen kojim bi se okupao. Bazen. I Milka me sad zove, moramo ići. Evo ti pričaj s njima. Kaj priča s njima? Ja ne znam. Ja sam prvi pa pratite. Ko mi to vozi najdinamičnije? Dečki, ako ne stignemo svi bumo se, ne znam, di da se priključimo. Da, na petrolu. Ne mogu ja biti u pozivu. Sam prati. Nemoj vrata otvarati. Jebate Bog. Zato se zablokira se, auto neće krenut. Dobro, Smite Isus. Ovo tribunu ovu odmah Bog te. Ziher ono koliko tehnike stari. Da, neće ono, zablokira se kao, ne možeš krenut. Oj! Jesi ga probao na ono launch controlu? Ne, žao mi ga. Nijedan na auto nisam. Da. Pogod mi ga je žao na launch ono. Jebi ga napne se cijeli auto brdo. Evo osmica. Tu smo bili, tu si se bili. Tu? Tu negdje desno smo išli na kavu. To je bilo prije 3 dana. Tu smo išli na močvar. Ne, to močvar, to je jezero. Kada lepo zgledi, joj, Miki. Na rike idem. Promuku od jučer. Da, di si to za rođendan? U Barić je cura je bio rođendan, pa smo morali... Ček, ko je Barić? On je Barić? Da. Jebate, čovjek snima video, bok te ne znam ko. Ne znam. I kod Barića sam auto stavio. Da. Pogledaj, budi u video, ajde turnir. Buraz, nije nego ovaj...
Gledaj meni ovo na glavi, nešto šutao sam cijelo vrijeme. bomba. Zašto? Pa šta se... Kaj da Boras priča? Jebik. Mariću govori da ne stigne. Ja sam mislio da se ovaj... Jel meni još snima sad? Da. Mislio sam da se on izgubio, tu ga nisam pustio. Čik mi daj, mali, čik mi daj. Pa nije znao da ti imaš tu madeš, stari moj. Šta? Ma ništa ne reže, ovo je reality, Boras, sve ide. Ovdje se nismo mogli peljat, moramo negdje. Friend, jel možeš stisnuti jednom za Barića? Čak, ovak. Jebi ga, sterka. Možemo na trening, di si brio, di ovaj street? Tu je dole. Znaš kak je to trebalo, ja bi trebao biti zadnji. Pa da. Pa ja ne znam zaki si ti išao iza mene. Ja tebi da budeš zadnji, ali nismo ti mogli reći. Da. Barić. Jebate, šteta sjese u auto. Finski. Finski buraz. Ja brem čak da zamijenimo kamere, da neko drugi uzme. Pa može, pa da bude iz jednog pa iz drugog auta. Da, to će mi biti. Tata napravi video sad. Ajde, kad? Kako ga naš pranjao. I lanč, sve ću ti snimiti. Lanč od 0 do 100, 0 do 200, 200, 300. Ja bi utro. Dečki, vidimo se. Treba šta paliti, mi tu se streša. Da, pa ovo vidim da ti je manja glava stavi. Ovo ne mogu sad skinuti. Mislim da je dobro, nemoj da ti otpadne u vožnju. Idemo do Novog dvorca sad. I koliko dugo imaš ovaj S-Line? To je Pa 6 mjeseci, tako nešto. O, ozbiljno, Ono A4 sam bio prodao. U crni, ne znam da smo tako živjeli. Ne. Čim se ti baviš? Ideš srednje? Voziš kamion. Kaj stari ima firmu? Da. Znaš kaj, čuješ, Barić je poljoprivrednik, ima 100 hektara zemlje u Di? Sve na prodaj, Sad ćemo mi roštije dok krenuti. Opa, idemo. Budeš u zatvoru završio Dorči. Dorijan, tu ti je zatvor odmah. Pa to su djeca, jevo. Tu ti je zatvor. Dobro, Dorči voli tako, jebi ga. Dorči voli tako. Daj da idemo svi skupa, nemoj da se izgubi neko tu na ovoj sad cesti. To će ti teško biti. Izletavaj da odo volite kunac, imaš nas. Je, da. A gle ove tamo, Ne tom stranom. Pa trebali ste dole do rotora. Da, lokolo, tu je gužva, bog te. On me montira, joj, on me hladira. Marić, jebem te sunce. Šta je? Pobjeglo mu je. Pa ja sam pratim ove. To svi, jesmo kurac. A joj, Ne znam. a bok 44 se vole. Mu s auto ide lakše. Suse, dragi. Dore, jesi vidio Milku sad? Dori! Kako će buras kad nema gdje za običnja? Šta ga na manualca staviš, ne? A da, na F. Pa di su mu Slađe ga vozite, vi. O, ne vidim ih. Ovi, manji su. Mali su, full mali. Meni isto slađe downshift to ne. Je da, bolje, da. Kad te Fakat je bolje. Bog te danas baš ima. Inače tu Murija ne prođe, ono ne pamti. Nikad. To je sad svadba. Baš nama sreće. Aj na Tifon! Bježi na Tifon,
Iza skroz! To su ovi krenuli za nama, okrenuli se. Eto. Ali niš, daj samo iza stani i idemo popit kavu. Pa dobro, nema samo kaj. Samo skinuti ovo gore. Pa možeš, ajde skinuti. Da ne bi vidjeli zašto. Kurčina, ono. Dobra kurac. Pa kaj ne mogu ti niš Boris, pa niko nije. Idemo do mora, neko pita. Oni su otišli. Evo ih nazad, sad će se vratiti. Da. Ne, otišli. Stari, meni Belgija, Augsburg, svjetla, Gevinde, sve niš nije atestirano. Također. Da, Boris, pa kaj si to murio, stari, cijelo jaske Boris. Tamam bre. Pa ne kužim zašto su oni došli do nas i onda otišli. A da, stari. Zato si na bildan i krka. Zato kaj se čuo nas je, ono, znaš di. Mislim, pa dobro, ali zašto nas nisu provjerili? I to u jebenoj mrtvoj jasno. Da skidam to iz glave ili ne? Ovo je skinuo. Pa ti u pravilu smiješ njih snimat. Pa ti u pravilu njih smiješ snimat, ja brinem. Da, zato što... Kad ti kaže po Americi ruke na volani, ajmo kad ti beri kljucu u glavu buraz pa da Pa vidim. ne, po pravilu šta, zmijana površina, smiješ ih snimat. Jer oni tebi dolaze. A oni isto imaju kamerice. Pa da, pa onda ti njih možeš, oni tebi. Da, može. Kaj radiš, doći? Znaš da je to ilegalno? Što? Drže dječji kurac u rukama. Kaj si šprehao one male 3? Da. Kaj su stale, evo to. Ja Tam si mi se napalio. Ko jebate gas. Nis se treba ni trujiti. Pozdrav Boraz. Evo te da, kako je niska, stari moj. Ček da ovo sam da imam. Kako je niska, evo te. A ja isto imam kabri, ja imam ova četvorku. Finsko je to. Koja godina? 2.5. 1.8 turbo. Ima 160 ona, ja bi to digao sad s vremenom, jebote. Ali... je ga treba to išpira. A kad sam ti ja u Nizozemskoj, pa onda... daj da ti ovdje, ne? Kako si ga to stavio? Evo to. Ovo razvijao se. Dok odgrejemo do Plodina neki. Da su ovi tam upekirali da nas čekaju. A jesu 100%. A taman prošli stari. Šta da ja maknem ovoj kamera da ih ostavim? Pa Boras, pa kaj, ja kažem da mi snimamo vožnju u kameru. Evo ti. Kaj da ovo gasi? Gasi. Lak izgleda od iza stari. Gospod, meni vam je osobno ostala u drugom autu koji sam sad bio od ovih dečki. Ako treba možemo izvati. Antonio Korajac. Iz Prečkog. Ma znam, sad sam zaboravio. A okupili smo se dosta nas pa smo snimali malo ono vožnju. Nikakva divljana, samo ovako chill. Kako si rekao da se zoveš? Antonio Korajac. Antonio Korajac. Korajac. K-O-R-A-J-A-C. Kad si rođen? 26.3.2002. Gdje živiš? Mislim da ti je kasno 30 euro za tamo. Mogu je sad vratiti odmah. Dok samo provjerim pa dobro. Kaj bi će meni dat kaznu kada nemam osu? Jebi ga, ostala je. Jebi ga ekipica. Kak se zoveš? Dan je najebo. Jer mu je rega ovdje, a ne dolje. Evo, Morija tu već 10 minuta, stari moj, čeka nešto, halta nas. Ja nemam osobno, ostale me u drugom autu, pa sam frajerom morao reći podatke. Ja ne znam što oni provjeravaju toliko dugo. Meanwhile...
Bušić će se zaustaviti. Dečki, ajmo malo posnimi, kako se spada. Tija, nevolja u paruka, uznemirna, tijelo vrelo opija, cijeli klub navija za nju. Dobar dan. Hvala braća, ali mi idemo. Samo jako. Hvala. Ček. To je policija. Bacaš bok sa V8. Ovo je mašina. Kobaje. To je policija. E baka. Ne mrem vjerovat pa da nema pileti. Samo aute treba gledat. Čio? To ili? Daj jedan bok nabaci. Op. Jeste živi? Halo? Jeste živi? Jeste puhali ili nekaj? Hajde se, evo tu nas provjeravaju i imamo 2 kile koka. Koka. Kola. Koka sam free. Cener ili svoja? Sam dobro rekla. Jest. Sve sam dobro rekla. Ako niste dobro rekli, mi ćemo pobjeći pa nas hvatite. Ali hvatiti nas ne možete. Šalim se, teta. Bitno da nas Murija ne klepi, to je to. Di trpamo, ko ima najveću gepšu? Buraz, di ćeš? Kaj? Pa imam u GP-ku ima mjesta. Ne, mislim da iza. Ne, mislim sam da je tu ovo strane. Aha, ma ne. Red Bulla mi treći lopte. Ne, drugi. Što popova? Daj me da se ovoga samo. Kaj Bura? Mi već sve obavali, vas nema, jevot. Kaj Bura? Jeste kriminalci? Evo nas, Boras. Uzeli nam svu koku. A vidim da ne bude. V6. Ode 100 eura iznos. Zahaltali su nas ko da je starimo, ne znam kaj. Tam su 15 minuta stali. Skoro sam spenetrirali. A ja nisam imao osobno, onda sam rekao da je ostala u drugom autu, rekao dobro. I? Ništa, te 15 minuta su čekali. Kupili smo meso, kupili smo alkohol. Idemo. Su vas isti troje? Da je za banci. Pa su za nama kao svima išli ili... Ne. Neko je s rotirkama prema vama išao. Da, neko išao s rotirkama pravo. Možda mi smo špranju, bog. Kad su nas zaustavili, jedan s rotirkama i... Mi smo već bili tu. Kakva je vatra bila. Kaj bol sjesta, frene, da. Znači još jedna je bila paljba, a? Nego kaj tako kad se zaustavio? Da, pa ja sam ga bio stisnuo, ono čuo se kojiš. U prvoj sam ga da razvukao do kraja. Tražio test, nije? Ništa. Nije ništa. Su vas kura zrkali onda toliko bog. Nemam pojma, možda je provjeravao mene, jer nisam imao osobno, pa je gledao sve u podatke. Da, i pisao kaznu njemu i meni. Zašto? Meni je dao upozorenje, nije mi A pisao. dobro, mislim pisao je. A tebi? Kazna za tablicu. Koliko? 200 kuna. 30 eura, Pa no to. a u roku 3 dana 15. Jeste rekao, to bu dobili. Evo ekipa, nadam se da ste uživali u videu. Hvala Bariću šta, mislim još se poslije ostalo kod Barića na roštilju sada, ali evo već dosta kasno me neko čeka, tako da sam se odlučio pokupiti ranije. Bio je top video, hvala svima koji su došli sa autima i ekipi. Nadam se da se vama svidio video koji ste došli i vama koji ste pogledali samo. Vidimo se u sljedećem, peace out.